da će biti lako. Neće, ja već imam, nisam od juče, ni na ovoj poziciji, ni u vlasti, još manje u politici. Ono što mogu vama da kažem, ja ovo u svom životu nisam video. Ja ovo nisam sanjao da je moguće da ću videti i da ću doživjeti. Znači, ja sam prolazio, bio svedok velikih pritisaka i oko Briselskog sporazuma, oko mnogih stvari. Ja ovo nikada nisam video. Suočavamo se sa do sada neviđenom histerijom, sa nečim što ne znate kako drugačije možete da nazovete, sa tim da niko nikoga ne želi da čuje, a kamoli sasluša, u kojoj pretnja jezik svakodnevice, po svakom pitanju. To brutalno pretnje, sve granice su pređene. Diplomatija više ni u čemu ne postoji. To je samo ko će brutalnije da prenese poruku. I u tim uslovima naše je da pokušamo da sačuvamo svoju zemlju i da sačuvamo naš narod. Moja molba za vas je da nam pomognete da svi ljudi razumeju težinu pozicije Srbije, da svi budemo zajedno, da pokušamo u ovim teškim vremenima da budemo jedinstveni. Molimo se da što pre mir dođe na sve ljude sveta, ali u ovom trenutku na prostore Ukrajine, da jezik oružja što je moguće pre se zaustavi. Vama kao predsedniku Republike Srbije hvala na, mislim da ogromna većina naše bratije deli to mišljenje i vi to pokazujete, odgovornom ponašanju u ovoj situaciji koje podrazumeva principijalan stav.